Jel Bjelica izbor Duške Ivanovića? Naravno da je izbor Duške Ivanovića. On je birao Bjelicu, a nije birao... No, neke. Na primjer. Pa je izabrao Tobija, a nije izabrao Davisa pa iz Olensije. Jel Duško Ivanović selektirao Miloša Teodosića? Pa nego šta? Duško Ivanoviću je rečeno još kad je dolazio u Zvezdu da je Teodosić opcija za sledeću godinu. Dogovorna opcija, da možemo kažemo može i ne mora. Da je rekao ne mora? Da je rekao ne mora, bilo bi ne mora.